Ne nalazimo se danas slučajno na Pirotskom keju. Mnoge manifestacije, događaji upravo su vezani za Pirotski kej koji ove godine obeležava 100 godina od njegove izgradnje. O ovoj temi, o Pirotskom keju, o investicijama, o Pirotskom vašaru, ali i o potencijalnoj izgradnji muzeja sporta u Pirotu sa gradonačelnikom Vladanom Vasićem. Gradonačelniče, dobro jutro. Dobro jutro i vama i svim vašim gledalcima. Hvala vam najprije na vremenu koje ste izdvojili za nas. Evo, na šetalištu smo, kao što sam najavila, brojne manifestacije vezane za Pirotski kej. Kako je to sve grad Pirot, šta je radio ovih prethodnih godina da bi kej upravo izgledao ovako kako izgleda sad? Pa mi nismo čekali stogodišnjicu keja da bi nešto radili. Svedoci ste da unazad skoro 20 godina radimo na Pirotskom keju, na njegovom podmlađivanju i s ponosom čekamo ovu godišnjicu, značajan jubilej. Pozivamo sve građane da učestvuju i u programima koji smo do sada realizovali, u mnogobrojnim slikarskim kolonijama, za decu su raspisivani temati likovni i literalni. Organizovali smo jednu lepu izložbu 100 godina keja u saradnji sa arhivom u galeriji. Biće tu još događaja. Glavna neka događanja će biti na jesen, septembra i oktobra. Ovih dana svakog petka u mesecu avgustu treba da budu i muzički događaji na keju. Dakle, mislim da ćemo pristojno obeležiti, skromno pristojno. Mi smo odvojili određenu sumu novca, nekde oko 2 miliona dinara, raspisali konkurs i pozvali i građane i nevladine organizacije da nam daju neke ideje kako da obeležimo 100 godina keja. Vidite da su neki mostovi već osveženi. Očekujemo veliko osveženje velikog mosta. Naravno, uradit ćemo osveženje i mosta na drugom ringu. U septembru ćemo sa srednjoškolcima uraditi jednu volontersku akciju da prefarbamo sve klupe na keju. I naravno, u mesecu novembru ili krajem oktobra nas očekuje nova sadnja, sadnica na keju. Tako da mislim da ćemo kej podmladiti i da ćemo ga ponovo imati za narednih 20, 30 pa i 100 godina još lepši. Hvala vam na ovom objašnjenju. Evo, šetamo zaista u prepodnevnim satima i ovo šetalište prepuno, dosta ljudi ovde je i rekreativno. Grad Pirot nastavlja sa ulaganjima, brojne investicije. Grad Pirot je postao većinski vlasnik, jel tako, slobodne zone Pirot. Šta je ono što možemo da očekujemo? Pričamo o dovođenju novih investitora. Da li ima najava da će neko od novih investitora doći uskoro da posluje u slobodnoj zoni Pirot? U ovom trenutku najveći problem je kako rešiti Tigar AD da bude stabilan i u tom razmišljenju je Ministarstvo financija, naravno u konsultaciji sa lokalnom samoupravom, donelo predlog da Vlada Srbije prepusti svoje učešće koje ima u Tigru AD u slobodnoj zoni lokalne samoupravi, da kada se nađe strateški partner ili dok se ne nađe strateški partner za Tigar AD, slobodna zona posluje pod vlasništvom države, odnosno pod drugim nivom države, to je lokalna samouprava. Ne bih voleo da dođe do bilo kakve privatizacije tih grada, a da onda taj privatnik rukovodi slobodnom zonom, gde inače radi veliki investitor kao što je Michelin ili 1. maj sada u rukama jednog italijanskog investitora i mnogi drugi. Dakle, to je logično da slobodna zona koja pruža režim rada slobodne zone za sve investitore u okviru teritorije koje obuhvata slobodna zona bude u rukama države, odnosno lokalne samouprave. Nadam se da će i ta transformacija Tigra AD biti uspešna. Znači, UPPR očekujemo da se usvoji negde tamo u septembru i posle toga postoji rok od 3 meseca da se objavi javni oglas za privatizaciju. Trenutno, koliko sam upoznat, u saradnji sa Ministarstvom financija se radi jedan program za tehnološki višak gde će ljudima biti ponuđena otpremnina, povezivanje radnog staža. Dakle, dovodi se Tigra AD u dobru kondiciju. Ja se nadam da to preduzeće, odnosno siguran sam da ima dobru perspektivu. Ja sam razgovarao i pre nekoliko dana nije to bilo objavljeno u javnosti, jer je tako hteo sa Jorgom Hensensom, to je savjetnik predsjednika Vučića za nemačke investicije. Znate da skoro sve nemačke investicije dolaze u Srbiju preko tog savjetnika. Imali smo vrlo dobru posetu Pirotu, obišli smo i Tigar AD. U kontaktu sam sa njim, ja očekujem neke pozitivne informacije, ali je još rano da o tome pričamo. Uglavnom, samo sam želeo da kažem da razmišljamo o tome i da je Jorg vrlo zadovoljan posetom Pirotu. On je inače stalno u komunikaciji sa Michelinom, pomogao je dosta oko nekih investicija koje su bile potrebne od strane države i od strane
Tigra da bude u Mišelinu, a očekujemo neki napredak, ali kažem, rano je o tome pričati. Pričamo i o pirotskom vašaru, još uvek nije izašla ni jedna informacija u Pirotu, hoće li ove godine biti pirotskog vašara? Da, nema razloga da ne bude pirotskog vašara, pirotski vašar će biti na istoj lokaciji. Mi upravo danas očekujemo uvođenje u posao izvođača radova za poligon, znate da je tamo gde je od prilike lokacija pirotskog vašara poligon, koji će biti jedan od najsavremenijih u Srbiji. Očekujemo dakle uvođenje u posao izvođača radova za tu drugu fazu poligona. Njegov zadatak je da to sve završi do 25. avgusta, tako da će vašar biti na istoj lokaciji, na polovini lokacije onako kako je i ranije bila u istom stanju kao što je bila prošle godine, a polovina lokacije će biti na tom poligonu, dakle ona prodaja sa zemlje ili neke druge organizacije na asfaltu, odnosno na mnogo bolje podlozi. Kada uklonimo vašar, onda ćemo pristupiti i registraciji, da tako kažem, sertifikaciji poligona i ja se nadam da već od tamo 1. septembra ili malo nešto kasnije naši ljudi, naši dečaci, devojke i svi oni koji polažu ispit za vozački ispit budu to na novom savremenom poligonu radili. Na Pirotskom keju smo, iza nas nedaleko je i dečiji dispanzer. Ono što je problem često i nas kontaktiraju građani jeste taj prilaz, slike koje i kruže društvenim mrežama jesu te da je unutra gotovo prazno, da nema dece, nema roditelja koji unutra čekaju, ali je parking prepun. Na koji način i da li lokalna samouprava može da reši ovaj problem? Pa to je karakter naših vozača. Beže sa onih ulica gde ima mesta zato što se parking plaća i jednostavno zakrče parking u dečijem dispanzeru. Mi tu imamo i druge probleme, tu imamo i ljude koji žive, dakle potrebno je omogućiti njima pristup, oni imaju svoje kuće, svoje dvorišta, svoje garaže, pored toga zaposlenima treba omogućiti pristup i naravno ljudima koji dolaze da izvrše pregled svoje dece. Dakle, mi smo razmišljali o tom problemu, kompleksan je, kako zatvoriti taj parking za one koji dolaze, na primjer, da bi šetali na keju, a omogućiti ga da koriste oni koji dolaze da pregledaju svoju decu. U ovom trenutku čini mi se da je najizvesnije rješenje da ovaj rukavac od keja prema ambulanti, znači između zgrade dečijeg dispanzera i keja, tu postoji rukavac, nadam se da svi znaju o čemu pričam, da tu postavimo rampu koja će biti namenjena deci, odnosno roditeljima koji dovoze decu, koja bi verovatno imala neki kod koji se uzima u zdravstvenom centru po pregledu i posle toga biste bili u mogućnosti da izađete sa tog parkinga. Dakle, razmišljamo o tome, verovatno ćemo to tokom septembra da prođe ova letnja sezona, sad su mnogi na odmoru, iz direkcije, iz naše gradske uprave i tako dalje, tako da očekujemo kad se svi vrate da to rešenje finaliziramo. Približavamo se i kameri, ali i kraju ovog razgovora. Pričalo se ranije o tom muzeju sporta. Pričali smo pa smo zastali. Dokle se stiglo sa tim? Da li je izvesna ili nije toliko njegova izgradnja? Pričali smo i o muzeju sporta, ali i o muzeju Ćilima. Lokacija za muzej sporta je dobra na Omladinskom stadionu, u onom delu gde smo završili objekta Omladinskog stadiona postoji još jedan prostor. Lokacija za muzej Ćilima je bila objekat Bele Mačke sa idejom da možda to premestimo u okviru tvrđave. Razgovarat ćemo o tome kada bude konkurs za prekograničnu saradnju, da vidimo kakvi će biti prioriteti tog konkursa i to nam je namera da na taj način finansiramo. Naravno, razgovaramo i sa Ministarstvom kulture, ali imamo jedan dobar projekat LID koji smo potpisali zajedno sa Ministarstvom građevine. Pre nekoliko dana je predsednik Srbije uručio ugovore o tom projektu i tu ćemo takođe razmisliti šta možemo od nedostajuće infrastrukture u gradu da predložimo. Sasvim izvesno je da ćemo predložiti rekonstrukciju glavne ulice, koja je u dosta lošem stanju, tu je mnogo prekopa, godinama ona nije rekonstruisana. Ulica Srpskih vladara, je li tako? Da, glavna ulica, ulica Srpskih vladara. I razmišljamo o projektu izgradnje autobuske stanice, ali pozivamo i građane da nam kažu šta misle, koje projekte bi mogli da realizujemo iz tog projekta, iz tih sredstava, u pitanju je 2,3 miliona eura. Naravno, pored toga imat ćemo u toku 2024. godine iz našeg budžeta dosta sredstava za infrastrukturu. Ova dva muzeja jesu prioritet što se tiče neke kulture, ali vidjet ćemo da li će oni stići na prioritet da budu u budžetu za 2024. godinu.
u toku je Pirotsko kulturno leto da završimo lepim stvarima. Jeste zadovoljni kako mala scena funkcioniše jer opravdala svoje očekivanja kada ste počeli njenu izgradnju? Pa o tome treba da kažu ljudi koji koriste malu scenu. Ja mislim sa moje tačke gledišta da je opravdala očekivanja. Tamo ima dosta događanja, koristi se za više funkcija i za predstave koje su namenjene deci, i za koncerte, i za neke druge stvari. Tu ćemo održati festival Pirotskog cilima koji nas očekuje tamo negde pred kraj avgusta. Evo, ulazimo u avgust, danas je 1. avgust, očekuje nas i slava grada. Tako da očekujemo dosta zanimljivih stvari tokom leta i mislim da ljudi koji dolaze u Pirot mogu da kažu da osim dešavanja na bazenu i evo na Keju, kao sportsko-rekreativne zone, ima i dosta programa koji mogu da se koriste i da u Pirotu, što je nekad bilo, ne znam, rečeno dosadno, da nije dosadno i leto. Dakle, možete lepo da provedete leto u Pirotu. Lepo, lepo leto. Lepo leto. Hvala vam najljepše. Hvala i vama. Na ovom razgovoru. Poštovani gledalci, čuli ste one najvažnije informacije. Dakle, radujemo se Pirotskom vašaru. To je informacija definitivno koja će danas obradovati mnogi Piroćanci, ali sve one koji planiraju da dođu tokom leta u Pirot, u toku Pirotsko kulturno leto, za svakog po nešto od brojnih događaja. A vi svakako, kada imate vremena, posetite Pirotski kej.